Dobro večer, dragi gledalci. Još jedna emisija Nema bez veze, a večeras se bavimo jednom dilemom. Šta znače vanredni parlamentarni izbori u Srbiji, naročito u ambijentu u kome vlast sakuplja poene, insistirajući na idiličnoj političko-medijskoj pastorali, dok tabloidi pod njenom kontrolom veštački proizvode psihozu vanrednog stanja, vanrednih izbora i rata svih protiv svih. Upravo na ovoj tezi iz kolumne našeg večerašnjeg gosta objavljeno u Novoj političkoj misli, tragamo za odgovorom kome su i zašto po svaku cenu trebali ovi izbori. Za početak dozvolite mi da dobroveče poželim gospodinu Đorđu Vukadinoviću, političkom analitičaru, i hvala vam što ste se odazvali pozivu da budete naš gost. Dobroveče. Gospodine Vukadinoviću, da krenemo od dve ključne činjenice. Da su izbori vanredni i da ih je isprovocirala vlast, a ne opozicija. Šta nam to govori u samom startu? Pa to, u samom startu govori da su to vrlo neobični izbori. Čim su vanredni, već nisu obični, redovni, ne kažem normalni. Ali ono što je prava specifičnost, je Srbija imala 7 ili 8, za ovih 24 godine višestranačja, imala je, znači, 7 ili 8 vanrednih izbora. Dakle, nije to ono što je njihova specifičnost. Kod nas su češći i redovni, vanredni nego redovni izbori. Ali jeste neobično da su to izbori koji inicirala sama vlast. I to je ono što je malo bizarno, da ne kažem, uvrnuto. Da obično se izbori događaju tako što opozicija je jaka, organizuje se, pa ljulja vlast, pa onda vlast poklekne i pa se ide na izbore. Sećamo se prvih, ili recimo neka stranka vladajuće koalicije istupi iz vlasti i onda izazove izbore. Dakle, ili sukob u vladajućoj koaliciji, ili snaga opozicije, to je ono što izaziva vanredne izbore u normalnim uslovima, u normalnom svetu. E, ali kod nas ništa nije normalno, pa ni to. Mi sad imamo vanredne izbore koje je izazvala vlast, i to vlast koja navodno dobro funkcioniše. I to, već je to dovoljno da, kako je rekao čovjek, se zapita gde živi i tu ko koga zavrće ili ko koga pravi blesavim ludim. Toliko su se nas punili glavu i uši kako je ovo najbolja vlada, dobro to svaka vlada za sebe kaže, pošteno govor reći. Ali znači oni su baš tu naglašavali to, te svoje rezultate i uspehe. A onda se odjednom se ušlo u rekonstrukciju vlade i 6 meseci smo se bavili rekonstrukcijom vlade. Posle te rekonstrukcije to je bila drama, vanredno stanje, ko izlazi, ko ulazi, licitiranje, samo što ih na tombolu nisu izvlačili te kandidate nove ili ko će da ispadne iz vlade, onda tamo se vlada formirala, odnosno rekonstruisala, par meseci nije prošlo i ponovno je krenula priča o izborima. Tako da, znate, ako imam, ja imam jednu dobru metaforu, čini mi se, koja kaže da auto ako imate pa ga generališete, onda nećete ga baciti na otpad. Dakle, ako ste mislili da ga date na otpad, onda ga nećete generalisati. A upravo to, rekonstrukcija je neka vrsta generalisanja vlade. A da su mislili da idu na izbore, i da su znali da će da idu na izbore, onda nije trebalo se zamajamo rekonstrukcijom. Drugim rečima, mi smo godinu i po dana imali vladu, koja se od tih godinu i po dana, godinu dana bavila sobom, pri tome kaže da su imali strašno mnogo uspeha, a opet idemo na vanredne izbore. Dakle, jasno je šta je tu u pitanju, da se sad više ne zamajamo, jasno je da glavna stranka te vladajuće koalicije i lider te stranke, odnosno SNS Aleksandar Vučić, su hteli da kapitalizuju svoj dobar rezultat, odnosno rejting, bolje reći, i da, pošto onu nuždu, ona je bila vlada iz nužde, oni su morali da naprave nepovoljan aranžman sa SPS-om i Ivicom Dačićem, da bi zauzeli pozicije, da bi prosto stavili nogu u vlast. Umeđu vremenu su proširili tu kontrolu, rejting im je porastao i onda su samo tražili povod i izgovor da se na te izbore ide. A pošto ne možete da kažete, ne možete da kažete ja hoću na izbore jer mi je visok rejting, onda će ljudi reći pa čekaj, kako je sad to, onda kako u Americi ili u Francuskoj imate izbore na 4 godine. E, kad smo kod argumenta, koliko je za vas recimo prihvatljiv argument za raspisivanje izbora taj da neko od ministara u vladi koči reforme, pa čak i koči istrage, i da li se taj argument isključivo odnosi na pojedine članove SPS-a? Ba naravno da to nije slučaj. Mislim, priča o kočnoj reformi je malo komična i to je kao neka fraza onako koja se iskoristi. Ako nema ništa konkretno da zamerim vama ili vašoj stranci, onda kažem da vi kočite reforme. Prvo, u ovoj vladi, mislim, prvo ne znamo šta su reforme, ne znamo šta znači tačno reforme. To opet je eufemizam šta za otpuštanje radnika, za rasprodaju preostalih državnih
preduzeća, ili je to stvaranje ozbiljne države i državne vlasti i institucija koje slabo funkcionišu, da funkcionišu bolje. Ako je ovo drugo, a to bi trebalo da bude, onda ne vidim ko je tome smetnje, ako je smetnje treba reći. Ako je ono prvo, onda takvim reformama u navodnicima treba svi da budemo protiv. Mislim, ako je u pitanju rasprodaja i otpuštanje, a ja se bojim da je upravo to. U suštini reforme su eufemizam za ispunjavanje naloga Međunarodnog monetarnog fonda, Svetske banke, Brisela, Evropske unije, dakle, koji traže to, otpuštanja, stezanja kaiša, što nije sporno u načelu, ali je nevolja kada to treba da je plaćeno i praćeno, dakle, desetinama hiljada, dakle, desetinama do stotina hiljada izgubljenih radnih mesta, dakle, ne zapošljavanje novo, nego nova otpuštanja, i u ovom budžetu imate, tome se ne priča, jer se samo svi bave glupostima, manje više, ili prepucavanjima koje je šta rekao, ili nekim tako frazama abstraktnim koje niko ne razume, ali u ovom budžetu imate izdvojena sredstva za najmanje 60.000 radnika u smislu koji će izgubiti posao. Znači, predviđeno je, kako rekao, unapred je predviđeno 60.000 će izgubiti posao, a izgubiće ih vjerojatno više. Tako da, to je ono o čemu se slabo govori kada se bavimo šansama, procentima, promilima i rejtinzima stranaka ili pojedinaca. S druge strane, kažem, SNS nije mogla kaže ja hoću na izbore zato što, ili mi hoćemo na izbore zato što hoćemo još više vlasti. SPS nije mogu biti realna smetnja tim reformama, daleko da ih da sad nešto branim, ali postoji jedno licemerje pomalo u toj priči, jer bez SPS-a Ivice Dačića ne bi bilo ove vlade. Ja krema koji Ivice Dačić bio dobar, ne znam, 2012. u leto, zašto vam nije dobar, a bio je isti ili gori, ne znam da je bio bolji 2012. u letu nego u letu 2013. ili u zimu 2014. godine. Ako je tada bio dobar ta SPS Ivica Dačić, pa vi mogli ste i bez njega. Ako niste mogli, onda bi možda on mogao bez vas. Tako da, to je jedna surova, kako rekao, politička borba za opstanak, gde se ne biraju sredstva i gde se računa sa kratkim pamćenjem, kratkom pameću gledalaca, ili bolje reći, odnosno publike i građana, ili bolje reći se računa sa time da će ljudi samo odmahnuti rukom, jer više ništa ne očekuju od politike i od političara, kao da otprilike se podrazumeva da se može lagati, varati, u oči vas gledati i pričati nešto što ja ne verujem, niti vi koji to slušate, i onda u takvoj jednoj atmosferi mogu da prođu i ovo što smo malo čas pokazali ili demonstrirali. Vlada super, dobro radi, mi smo složni, a idemo na izbore. Pošto idete na izbore? Onda kaže se, pa opozicija traži izbore. Koja opozicija traži izbore? Mislim, opozicija, svaka opozicijna stranka će proći gore na ovim izborima, nego što je imaće manje poslanika, znači sve opozicijne stranke, možda krenemo redom. Neki možda neće ni ući u parlamentu, u novi saziv parlamenta. Dakle, to što su oni tražili izbore kao bajagi, to mačko rep, što se kaže, desilo nije tražio izbore. Mislim, naravno, opozicija mora malo da glumata, da se kao kaže, mi se ne bojimo, mi hoćemo i tako dalje. Znači, niti su tražili izbore, niti su mogli da iznude izbore, jer su slabi, pocepani, govorimo o demokratama. Šta još imate u parlamentu? LDP i DSS. Proći će lošije, potpisujem, verovatno, ako uopšte i prođu, nego što su imali, a velikog rasta sigurno neće biti, verovatno će biti i pada. Dakle, ako su oni tražili izbore kao bajagi, misli da su ili glumili, ili su to radili u dosluhu i dogovoru sa SNS-om i Aleksandrom Vučićem, kao otprilike vi tražite izbore, pa ću ja onda da kažem, evo sada traži opozicija, i to je rekao na skupštini SNS-a Aleksandra Vučića. Dakle, izbore niko nije tražio, niko ih nije želeo, sem SNS-a i Aleksandra Vučića, da se ne lažemo oko toga. E sad, problem su stranci, jer strani ambasadori i centri koji prate i da ne kažem brinu, da ne kažem staraju se o nama i u dobrom i lošem smislu te reči, nisu bili oduševljeni izborima i po mome mišljenju, to što smo imali rekonstrukciju prošloga leta, a ne izbore, to je bila posledica pritiska iz Brisela, naročito Vašingtona, bila je jedna važna saopštenja State Departmenta kad se to lomilo prošlog leta, da li će biti ili neće biti izbora. I onda su oni rekli ne, onda i Tomislav Nikolić rekao ne i onda se otišao u rekonstrukciju, koju smo sad bacili u koš rekonstrukciju. A zašto je Zapad sad pristao na izbore? To je dobro pitanje i sad to je teže. Dakle, ovo što smo do sada pričali je nesporno. To koga god volili, ne volili, šta god mislili, za koga god navijali, ovo što smo rekli, prosto nema nikakve dileme. Dakle, ko je hteo izbore? Samo vlast. Kome je odgovaraju izbori? Samo vlasti, i to konkretno SNS-u i Vučiću. Oni hoće više vlasti, hoće da izbace sve socijaliste, ili,
tačnije rečeno, ili da izbace ili da ih redukuju, odnosno svedu u na najmanju moguću meru, a onda će birati koga će za partnera. U suštini, ja ovo kažem, tu ne možete mnogo da zamerite, svaka stranka hoće da bude što jača. Mislim, ja sad, kako sam rekao, to zvuči vrlo kritički prema njima, i ja sam kritičan, ali iz drugih razloga, zbog politike neke koja se vodi, zbog briselskog sporazuma, zbog, mislim, pretjeranog popuštanja oko Kosova, i tako dalje, i tako dalje. Ali, ovo je politička tehnologija. Znači, svaka hoće stranka da bude što jača, hoće da ima izbore kada njima odgovara i želi da im protivnici budu što slabiji. Tako u tom smislu, i tako bi se ponašali, pretpostavljam, a i ponašali sve kad su mogli, uglavnom i neki drugi. Ali, kažem, najte da se ne manjujemo, da svojemo stvari pravim imenom. Dakle, tu nema dileme. Ono što dileme ima, to je ovo sad što ste vi pitali, kao vjerojatno je ono što ćemo sada dalje razgovarati. Dakle, zašto su stranci sada pristali? I to kada kažem stranci, sada mislim više Zapad. Čuli smo i bilo je to u medijima, znam i inače, da ruska strana nije bila oduševljena izborima. To je opet pitanje zašto Rusi nisu pristali. Mislim, na kraju su pristali ili su morali da pristanu. A i pre toga pitanje zašto je Zapad pristao ili dopustio izbore. Prvo, dosta je tužno što mi sad na ovakav način razgovaramo, ali ne da mi razgovaramo, nego tako stvari stvarno izgledaju, da vama da li ćete imati izbore ili nećete, zavisi od toga šta kažu, ne znam, zapadni ili istočni ambasador. To dosta govori o tome već ko smo i gde smo i kakvi smo. Dakle, ja mislim da su izbori glupost. Mislim da su bacanje para, vremena i energije naroda i ovo, koji inače nema previše, ni para, ni vremena, ni energije. Ali bilo kako bilo, ako mi hoćemo da idemo na izbore, makar to je bila i glupost, zašto se oni mešaju? Ali mešaju se. Dakle, letos nisu dopustili, sada su dopustili. Vi pitate zašto? Ja kažem, ne znam, izgleda mi su dobili neke garancije, neke obećanja. E sad, koje garancije i koje obećanja? Oni će opet reći da je to vratno bilo obećanje da će se nastaviti reforme, šta god to značilo. Drugim rečima, da će pregovori briselski, to je malo konkretnije, biti nastavljeni, da će proces, odnosno taj briselski proces dijaloga između Beograda i Prištine, a to je eufemizam u suštini za pregovore ili razgovore Srbije i Kosova, Dačića i Tačija, biti nastavljeni i vidimo da se oni, znači, uprkos tome što vlada u tehničkom mandatu, već je bilo sastanka, bit će sada narednih dana opet sastanka. Dakle, taj proces do kojeg je Zapadu pre svega stalo, samo da kažemo koji proces, dakle, proces implementacije kosovske nezavisnosti, implementacije briselskog sporazuma i proces jačanja institucija Republike Kosovo bez formalnog priznanja. Da, izvolite. Znači, taj proces će biti nastavljen. Da. Da li to znači da je možda Zapadu obećano da će nakon ovih izbora biti obezbeđena dvotrećinska većina za promenu ustava? To sam uprosno od toga teli da dođemo. To je moguće. Dakle, da im je obećano, za početak sigurno je obećano da neće biti prekinut taj proces sa Prištinom i da će nova vlada, pretpostavlja se da će biti u ovom suštinskom smislu ista, odnosno da će okosnica te vlade biti ista stranka, isti lider, da će se morati terminologija menjati, tamo su već u vicari anegdote ušle priče o PPV-u, o prvom potpredsedniku, o deci koja se igraju, pa kao ovaj hoće da bude nekaj, te bude Rambo, Conan i tako, a sad hoće da bude prvi potpredsednik. Vlade sad će morati da se menja, su sve šanse da će prvi potpredsednik, više neće biti prvi potpredsednik. Ali bilo kako bilo, dakle, to je ono što je sigurno neka vrsta garancije je bila da će se ta priča nastaviti. Ali moguće da je ono što je bio pravi mamac, to je ovo što vi sada sugerišete, da je negde traženo ili obećano da će se formirati tako jedna široka koalicija, bilo formalno u vladi ili oko vlade, da bi se mogli izvršiti promjena ustava i između ostalog, u okviru tih promjena ustava, izbaciti ta preambula koja očekuje neke žulja i nekima smeta o Kosovu kao delu države Srbije. Ja ne mislim da je to toliko važno. Naravno, neko će reći, pa nije nam ta preambula sačuvala Kosovo. Naravno da nije, ne može nikakav papir ili nešto što piše u preambuli ili bilo kom članu ustava spasti nešto. Ali nam svakako nije ni smetala da se političari bore da ta preambula i to ustavno slovo u nekom trenutku bude realnost. Nije nam smetalo ni da se zapošljavamo ljude, niti da dovodimo investitore, niti da pošteno se borimo i radimo, ne znam, od bore protiv korupcije do kažem, jačanja institucija. To nam nije smetala preambula. Ona je mogla pomogne i bila neka vrsta, kako bi rekao, formalnog, pravnog, institucionalnog
nekočnice da sad ne dođe neka garnitura koja kaže mi moramo zbog ovoga i ovoga, zbog kredita nekog ili zbog nekog napretka, neke stepenice na putu evrointegracija, sad da se odreknemo Kosova, kao što nam de facto traže. Dakle, opet da štedimo vreme i kako rekao, poštujemo pamet i nas i naših gledalaca. U suštini, Evropska unija, Brisel, Vašington, Berlin, kao god hoćete, traže da Srbija prizna, odnosno prihvati nezavisnost Kosova. I zaista sve, a pazite koliko ste desetina, stotina, nekim hiljada puta čuli kako od nas nije traženo i kako neće biti traženo i tako dalje i tako dalje. Kad bismo samo te fraze izbacili, mislim, naše političke emisije ili nastupi naših političara, kad je reč o spoljno-političkim odnosima, i bili prazni ili bi bili svedeni na petinu ili desetinu. Dakle, da, traže nam, sto puta se to videlo da nam traže, a i čak su javno rekli da traže. Samo kažu ne odmah, nego korak po korak. I sve što se dešava jeste upravo to korak po korak, približavanje ili prikavanje Srbije da Kosovo nije njen deo, mirenje Srbije sa tim i u nekom trenutku i formalizovanje te činjenice. To što njima, što kažu, ne morate ili ne morate sad odmah da priznate, u smislu da potpišete, što bi morali da priznate, njima je važno da vi ne protivite se, da oni jačaju, oni mislim Zapad, da jača kosovsku nezavisnost, da se ne protivite članstvu Kosova u međunarodnim institucijama, organizacijama, i to je ono što se sada dešava. Na mala vrata sportske organizacije, pa to lepo zvuči, sportski savezi, pa neka deca igraju fudbal, pa eto sad, zašto li branite malim Kosovarima da igraju fudbal, nije li to ružno, to se već čuju takvi glasovi od strane naših fudbalskih i sportskih funkcionera i političara, pa će onda reći ili sve su rekli, pa šta fali status posmatrača u ovoj asocijaciji, organizaciji, pa smo već prisutnim sporazumom priznali da nećemo se protiviti njihovom članstvu u regionalnim organizacijama. Dobro, regionalni kažu, pa to nema veze sa državnošću, to su regionalne organizacije. Pa smo prisutnim sporazumom prihvatili, ali vidite, tome se jako slabo govori ovim političkim emisijama na velikim televizijama. To ja tako još po neki kolega kada stignemo po nešto kažemo, ali to je na kašičicu i to odmah neka moramo na reklame, ističe nam vreme i moramo na pauzu i tako dalje. Ali bukvalno tako. Dakle, da briselskim sporazumom, to sad nije izmišljanje, to piše, stoji. Mada se taj sadržaj, tekst briselskog sporazuma kriju kao zmija noge, mislim. Nije tajna, državna, ali kao da jeste tajna. A pri tome mi dve godine ili godine i pol dana politika ove zemlje se vodi u skladu sa briselskim sporazumom i njegovim članovima. A nigde nisu objavljeni, ili gotovo nigde nisu objavljeni. Samo to da kažem, za evrointegracije. Već je bilo traženo da Srbija se ne protivi članstvu u Ujedinjenim nacijama, pošto je to bilo previše. Članstvo Kosova u Ujedinjenim nacijama, pošto je to bilo malo previše, onda je rečeno da se neće, nijedna stranu drugu neće ometati, drugim rečeno Srbija neće ometati Kosovo u njenim evrointegracijama. Pa šta se evrointegriše? Pa države se evrointegrišu, odnosno integrišu Evropsku uniju. Drugim rečima, mi smo već prihvatili da nećemo ometati Kosovo na njihovom evropskom putu. Šta mi je ostalo? Pa samo Ujedinjene nacije. Dakle, ta stolica famozna. Pa u jednom trenutku je čak to, i to pala ta reč, ili premijer Dačić je u jednom trenutku nešto pomenuo na svoj način, onako kako on to kaže, kao nehajno, kao poluozbiljno, polu u šali, ne može čovjek lako da ga uhvati ni za glavu, ni za rep, pa i ta stolica. Znači, u jednom trenutku je on pomenuo temu stolice. Sigurno sam da će ta nova vlada, ako bude onakva kakva se čini da će da bude i kakva je projektovano da bude, dakle, odraditi to što smo rekli. Da će nastaviti da popušta u vezi sa Kosovom, da se neće, još manje će se protiviti članstvu Kosova u raznim međunarodnim organizacijama i da će u nekom trenutku izbaciti, odnosno promeniti ustav, i onda će u toj promeni, a neće oni reći mi menjamo ustav da bismo izbacili Kosovo iz ustava, nego će reći mi moramo da promenimo ustav jer imamo 250 poslanika, to je mnogo, to je strašno, vidite su to krvopije, ništa ne rade, sede tamo, ni ne sede, nego samo uzimaju dnevnice, moramo smanjiti broj poslanika 150, a ustav piše da ih je 250, dakle moramo promeniti ustav, pa onda ćemo još neku stvar često tako promeniti i onda unutar tog menjanja samo će izleteti preambula. Mislim da je to plan otprilike. Neće oni reći menjam ustav zato što nam traži Brisel da izbacimo Kosovo i da priznamo da Kosovo nije deo Srbije. Nego će to bože za naše i vaše dobro građana. Dakle, da je to nešto što se priprema i napokon ćeš ostati ta stolica u Ujedinjenim nacijama. A onda je potpuno nevažno da li vi priznajete i da li imate ambasadora u Prištini ili imate oficira za vezu kojeg u osnovu već i sada imamo. Dakle, mislim da je to obećanje bilo koje je palo. Ostaje ovo pitanje bez odgovora, a zašto su onda Rusi pristali? Obzirom i na projekat Južnog toka koji je
već započeo praktično. Ja mislim da ste vi sada, izvinjam se, ono sada zapravo ponudili moguće odgovore. Dakle, mi ne znamo zašto su Rusi pristali, mi samo znamo da su Rusi tu malo zatezali. Ali oni imaju svoje interese i imaju svoje odnose i sa Berlinom i sa Vašingtonom, naravno, i Briselom. I verovatno je u tom nekom trogu, četvorouglu, rešeno je ovo pitanje. Dakle, Rusi su se protivili, to je sada praktično i procurilo u javnost, a u nekom trenutku je, dakle, Zapad prestao da se protivi. Berlin i Vašington su prestali da se protivi i šta više dali su saglasnost, da ne kažem, blagoslov izborima. Rusi su bili protiv, onda je tu bilo nekoliko dana usaglašavanja, pregovora, razgovora noćnih i verovatno su Rusi dobili neke garancije koje su njih zanimale. To je ono što ste vi pomenuli. Južni tok, vratno dobili neke garancije da će Južni tok biti nastavljen, da neće biti ometan. Odnos prema Južnom toku, moram priznati, ove vlade je dosta ambivalentan. Dosta ambivalentan. Ja bih možda mogu upotrijebiti neku težu reč. Ja nemam problema sa formulacijama, niti da se zameram onima koji su na vlasti. A nekako se uvijek zameram baš tima na vlasti. Mislim, nije što ja želim. Lepo je, znate, tu uvijek ima raznih privilegija kada govorite ono što vas želi. Ne samo što ste onda omiljeni, onda vas pozivaju, onda vas hvale, a ovako vas kritikuju, pljuju, lepe vam razne etikete. Nego, najbolje u tome što vlast je najčešće bahata i onda ja najviše volim da razgovaram sa bivšom vlašću, zato što oni valjda kada padnu ili postanu pametniji, nekako razumniji, tolerantniji, a vlast sa sobom nosi neku aroganciju, bahatost svaka koja god bila. Ova, moram priznati, pogotovo, i možda zbog toga nečiste savesti, znači, niko, najviše ljudi ne vole kad ih podsjećate neke njihove grehe ili neke njihove prethodne reči, stavove, i što više promene te svoje stavove i uverenja, to su ljuči na one koji ih samim svojim postojanjima, kamoli svojim tekstovima ili govorom, podsjećaju na to šta su bili. I tako ja imam problem malo sa ovom vlašću, iako lično nemam lično nikakav problem. Ele, njihov odnos prema Južnom toku i prema Rusima je vrlo problematičan. Nosioci te vlasti, uključujući predsednika države, uključujući prvog potpredsednika i verovatno budućeg premijera, pa i ovog sadašnjeg premijera, odnosno Ivicu Dačića, su slovili kao veliki rusofil. I to je bilo panike, čak i kada je vlada formirana, je bilo zabrinutosti neke, kako će oni politiku voditi, zabrinutosti na zapadu. Ova vlada je u trenutku formiranja bila doživljena, naglašavam, u nekim krugovima na zapadu, neki su očito znali ili dobro bili informisani ili pretpostavljali kako će stvari stajati. Ali, dakle, to je bilo doživljeno kao da se formira proruska vlada u Beogradu. Znači, to je bilo panike u nekim ambasadama. Pa su onda očinom dobili neka i oni uveravanja, pa su se smirili. Dakle, nešto, oni su, njihovim telefonima su svirale ruska himna i ne znam, neke ruske melodije. Ponosili su se time. Predsednik Nikolić je u jednom trenutku, naravno, tada je još bio radikal, rekao da, ali bio izazvan, pošteno govoreći, da ne bi imao ništa protiv da Srbija bude ruska gubernija i tako su ga zbog toga prozivali posle dugo. Aleksandar Vučić se takođe slovio za rusofila, ne znam, deca su mu išla, sami govorio, znači, u rusku školu ili tako nešto, rusko zabavište. Ivica Dačić, kažem, on je neko vreme provodio u Rusiji svako malo, kao što sad svako malo je u Vašingtonu i Njujorku, na te molitveni doručak, te ovo, te ono. Dakle, oni su došli kao rusofili i onda su valjda hteli da se dokažu da nisu i onda su činili neke stvari u tim ključnim stvarima, ne govorim ja po izjavama oni sada Rusi na prvom mestu, ali bojim se da to ima više veze sa istraživanjem javnog mnjenja i našim koje smo mi radili u Novoj srpskoj političkoj misli i sve druge kolege, tu nema velikih razlika koje pokazuju da je Rusija ubedljivo najpoželjnija spoljna politička orijentacija i spoljna politički partner za građane Srbije. Drugim rečima, sve zamerke koje postoje među braćom, a možemo o tome pričati, šta Srbi zameraju Rusima, šta Rusi Srbima i tako, dakle, Rusija je tu, da li, majčica Rusija, ne kaže se to slučajno, nekada ironično. E sada, oni su došli kao rusofili i onda su se trudili da se pokažu da nisu, nego da zapravo su moderni, evropski, prozapadni političari i, kažem, činili su neke koncesije i neke stvari koje prozapadni političari ili koji su zvali kao prozapadne u Srbiji ili u Beogradu nisu radili. Ali, pošto građani Srbije ipak dominantno, ne kažem apsolutno, ali dominantno vole Rusiju, očekuju od Rusije podršku i pomoć, ponekad i previše očekuju, pa se onda razočaramo kada ta pomoć ne stigne u tom obliku, onda su oni na rečima i verbalno strahovi, i dalje, jednako privrženi, samo što suze ne padaju, zagrljaj i poljupci kada se sreću sa ruskim
o političarima, ministrima, ne znam, Šojguom, Putinu, da i ne govorimo. I pred izbore jako vole svi da se slikaju sa Putinom. To je strašno važno, zato što je to voli Boris Tadić, pošteno govoreći. Znači, svi vole da se slikaju sa Putinom ili budu u Putinoj blizini. Kad izbori prođu, onda vode ponovo se okreću u Briselu i Vašingtonu. To je otprilike realnost. E sad, unutar te realnosti vi imate vrlo konkretne dogovore i interese od baze u Nišu, ove humanitarnog centra u Nišu, koju zapadnjaci sumnjičavi mogla bude vojna baza, a Beograd i Moskva kažu da je to humanitarni centar za gašenje požara i neke druge humanitarne misije, ali naravno da ta baza nekako se zgodno, pardon, humanitarni centar, Niški se nekako zgodno poklapa kao i sa ovom trasom Južnog toka i deluje kao da bi oni, pored raznih drugih stvari o kojima bi oni mogli da brinu iz tog humanitarnog centra, mogli bi da malo brinu i o toj trasi, možda da ne bi bila ugrožena. Pa zar ne stoji u ruskom ustavu da čak i vojskom brane svoje investicije, bez obzira gde bile u svetu? Ne znam, moram predstaviti da li stoji u ustavu, ja znam da to je, da to stoji u principima svake politike, svake spoljne politike, znači ako ne stoji u američkom ustavu, Amerikanci se tako ponašaju, svako se tako ponaša. Dakle, nema nikakve sumnje da je njima cilj Južni tok, da je njima cilj da zaštite svoju investiciju i da u tom svetlu oni gledaju, moraju da razgovaraju sa onima ko u Beogradu drži vlast. I to je odgovor na pitanje kako su i zašto su Rusi pristali. Dakle, to je malo, kako bih rekao, opširan odgovor, ali na vrlo važno pitanje. To je pitanje koje se tiče ruskog stava i ruske uloge u današnjoj srpskoj politici. Oni su pomalo, ja to mislim, to naravno uzmite sa dozom skepse. Ali meni se čini da se Rusi osećaju malo prevareni, da su imali preveliko očekivanje od ove vlasti, da ova vlast ta očekivanja nije ispunila do kraja, ali sada onda neko kaže, ali što onda oni ne kažu, vi ste nas prevarili. Kako sada kažu, vi ste nas prevarili. Znači, ispada, sami bi morali da priznaju da su bili naivni. Drugo, onda će ugroziti tu investiciju. I zato je to sad jedan odnos gde svako nešto želi da profitira. Naša vlast, odnosno političari, znači i SPS, a i SNS, oni naglašavaju, i sad će posebno ovih mesec dana će sve vrveti od dobrih odnosa i bratskih odnosa rusko-srpskih, i slikanja, i izjava, i poljubaca, i svega ostalog. Dakle, vlasti trebaju glasovi i da naglasi da su dobrim odnosima sa Rusima. Rusima treba zaštiti investiciju, Južni tok, da ne bi bilo nekih obstrukcija. Sjetite se samo i izjava i nekih delovanja ministarke Mihajlović, dakle, ministarke energetike, kad je u pitanju Južni tok. Tu je bilo često na ivici incidenta. Jedno je sada taj sukob nje i Dušana Bajatovića, pa između SPS-a i SNS-a, ali razne, kažem, ne samo izjave, nego i neki potezi kojima javnost malo zna i nisu mnogo potencirani, bili u medijima, jer se mediji, kao što rekao, bave glupostima po običaju, ili onim što im neko plati, ili onim što ljudi vole da čitaju, mislim, što privlači publiku. Bavit ćemo se i kampanju. Da, da, naravno ćemo se pozvati medijima. Elem, bilo je tu svega i svačega i to je nameće sumnju i bojazan, vjerovatno, u ruskoj strani, da bi mogla ta nova vlada da onda još ozbiljnije, pogotovo ako to bude vlada u kojoj SPS ima margin, ili ga nema, ili ima marginalnu ulogu, da bi mogla biti dovedena u pitanje i ta. Nije to jedina, ali to je glavna investicija. A u tu investiciju ide i niz drugih investicija. Dakle, gde vam je, su preduzeća za Južni tok, pa tu su vam osiguravajuća društva, pa tu vam je banka koja, ili banke koje prate taj projekat, plus, naravno, ovi podizvođači, radnici koji učestvuju u tome i preduzeća koja učestvuju direktno kao komponente proizvode za izgradnju Južnog toka. Dakle, to je posao za, ja uopšte neću time da li citiram, ali svakako nekoliko desetina hiljada, najmanje nekoliko desetina hiljada i novih radnih mesta i ozbiljan novac koji bi u nekom trenutku mogao da se sliva od tranzitnih taksi. Ali, odmah da kažem, to recimo sigurno ne znaju gledalci, država Srbija, po mom saznanju, za Južni tok, a to bi trebalo se radi, pa je bilo kao velika drama zašto je odnos 51-49 u korist ruske strane. Pa kao, zašto nije ravno 50-50? Ali da li vi znate da država Srbija, koliko se meni čini, do sve nije izdvojila ni dinara, ni evra za taj Južni tok? I neće, po svoj prilici. Naš udel u Južnom toku, dakle ti 49%, se finansira kao zbog besparice. Ali pazite, besparica, kako to ne važi za neke druge projekte? Kako za Fiat, moram priznati, nije važio taj argument, nego su stotine miliona, dakle stotine miliona evra, što direktno u novcu, što u poslovima, infrastrukturi, obezbeđene bile za ovaj projekt Fiata u Kragujevcu. Za Južni tok Srbija sada nije izdvojila ništa, jer je kao teško se živi, malo je para, veliki dugovi, Srbija ga su u problemu i tako dalje i tako dalje. Nego će to Rusi, dakle, da kreditiraju, a mi ćemo onda da vraćamo zapravo od tog profita koji će stigne. Ja samo čekam neke moje kolege koje su
malo uvek alergični na sve što ima veze sa Rusima. Mislim, ja sam realan. Da. Ima ona stara posledica, ako su oni braća, nisu vam kese sestre i sve ostalo, ali potpuno je jasno da je nepravedno izjednačavati, a ne znam, znate, ako ja vas hoću da zbijem, a sada, ne znam, kamerman ne uspe da se odbrani. I vi da se više ljutite na njega nego na mene. A to je otprilike odnos po nekog jednog dela srpske javnosti kad reču o našem odnosu sa NATO-om, recimo NATO paktom ili Zapadom i Rusijom. Dakle, ovaj te bije, maltretira, ovaj te brani, nije te, i ti si ljut što te on nije odbranio. E, dakle, u tom smislu to ne može staviti znak jednakosti. Ali kad reču o interesima, naravno da i Rusija ima svoje interese i političke, i geopolitičke, i ekonomske. Kako god bilo, samo čekam, dakle, neke od mojih kolega da počne da problematizuju kada, ako se, ja se nam da hoće izgrad južni toga, kažu, a gde su pare, zašto Srbija ne ubira profit i zašto sad ne cveta srpska priroda kada je južni tok izgrađen. A niko se ne pita zašto mi nismo odmah uložili makar deo tog novca, pokažemo dobru volju i istovremeno da onda pre možemo stignemo da ubiramo dividende. E, dakle, Rusi, videći se kakvi imaju posla, imamo taj utisak, oni će, dakle, podržati umereno vlast, pokušati da zaštite svoju investiciju, dobiju neke garancije, šta će biti sa tim garancijama, to ćemo da vidimo, a u suštini, i mislim da je to najvažnije da se kaže, će o, ne samo o južnom toku, nego bojim se i o sudbini nas, pošto smo takvi kakvi smo, razgovarati pre sa Berlinom ili Vašingtonom i dogovarati se nego sa Beogradom, iako ćemo zvanično se smeškati, grliti, isticati, kažem, dobre i bratske odnose. A nije moralo tako biti, to hoću da kažem. Mislim da je to propuštena šansa, još uvijek ona možda postoji, da se stvarno napravi, već kada smo u jednoj meri, značajnoj meri, dobijali batina, govorim malo figurativno, zbog toga što su nas ovde mnogi doživljali kao male Ruse, kao neku vrstu ispostavu Rusije ili ruskih interesa na Balkanu. I često zbog toga stradali. I kroz istoriju, pa i sada. Onda hajde makar to da kapitalizujemo taj svoj položaj. Ali ne, mi smo, kako bih rekao, stradali kao potencijalni, više potencijalni nego stvarni ruski saveznik, a onda kao posledica i tih bubotaka i tih batina koje smo dobijali ili šamara koje smo dobijali, onda se pokušamo dodvoriti onom sileđi i pokušamo da kažemo ne, nema mi veze nikakve sa Rusijom. Time, onaj ko ti je prilni saveznik i zaštitnik, počinje, prosto kaže, pa ti nisi moj, a sa druge strane, ovima si neuverljiv i dalje ćeš im biti sumnjiv. Tako da, mislim da će ta geopolitička igranka, to sam te da kažem, na kraju nastaviti se i posle ovih izbora, bez obzira kakav bio odnos u vlasti i bez obzira što će, pretpostavljam se, nas Aleksandar Vučić dobiti velik broj glasova i velik procenat, ali ta geopolitički čvor, ta geopolitička zagonetka o Srbiji između istoka i zapada, Srbiji ni na istoku ni na zapadu, mislim da će biti nastavljena. Pomenuli ste malo pre kada ste govorili zašto je zapad pristao, da je već predvidiva projekcija buduće vlade. Kako ona treba da izgleda u uslovima kada su ovi izbori praktično nešto kao namešteni izbor za mis, gde se pobednik zna unapred i svi se bore za prvu i drugu pratilju? Praktično u vlast može da uđe svako ko pređe cenzus. Ovo mi je odlično sa izborom za mis, ja toga se nisam setio. Ja sam negde rekao, napisao da su ovo izbori za koalicionog partnera Aleksandra Vučića, da su izbori zanimljivi zbog toga što će od rezultata drugih zavisiti ko će ući u konkurenciju da bude koalicijni partner. Dakle, da li ćemo, a misija je već izabrana. Možemo se mi naravno smenjati i smišljati bolje ili manje dobre i duhovite metafore. Tužna je to pomalo stvar, hajde da budemo realni. Nije strašno što vi imate jednu stranku ili lidera koji je u nekom trenutku dominantan. Bio je to nekada i Milošević i tako dalje, u nekom trenutku je bio Vojislav Koštunica, ali kratko pa su ga onda sasekli. Meni smetaju neke druge stvari. Dakle, smeta mi taj raskorak između reči i dela. Zatim smeta mi veliki raskorak između stvarnosti i medijske slike. Ako je neko tako popularan, a znamo kako je stečena ta popularnost, ovo i čime, onda daj vidimo dela te vlade ili te vlasti kojim se to može legitimisati. Ali mi nemamo dela, mi imamo samo jednu kampanju. Mi imamo godinu i po dana neprekidne predizborne kampanje od strane pre svega vladajuće stranke i jednog košmara u kojem se nalaze i opozicija, i zvanična opozicija, i stranka koja participira u vlasti, čak ima i premijera, to je SPS. Ja meni moram priznati najčudnije, to sam često pitao neke svoje poznanike
iz SPS-a, naravno, znam ljude u raznim strankama, manje više imam dobre odnose sa svima, ali sam pokušavam da zaključujem, mislim, svojom glavom. Dakle, kako oni trpe tu vrstu poniženja? Dakle, oni su maltretirani, ne znam se da li mlađi ili stariji brat, ovaj, koji je trpeo to i nadajući se, ne znam tačno čemu. Na kraju, najtužnije ili najkomičnije što je sam primjer Dačić, koji se učinio ne dođe do izbora, na kraju rekao da je super što će biti izbora i sam je podneo inicijativu i rekao da je to baš pravi trenutak za izbore. Dakle, prava politička, i to je još jedna perverzija naša politička, pominjali smo to na početku, da je najljuća politička borba na srpskoj političkoj sceni posljednjih godina i pol dana vodila se između vlasti, unutar vlasti, između dva glavna koalicijona partnera, odnosno SPS-a i SNS-a. Opozicija je tu statirala iz različitih razloga, sukobi u DS-u, optužnice, istrage, ostali su objektivno slabi. Dakle, sve što se dešava na političkoj sceni, dešavalo se unutar vlade, pa ponekad čak se stica utisak da je glavna politička borba unutar samog SNS-a, unutar same vladajuće stranke, ali sad ta borba, recimo, no, završena ubedljivim trijumfom Vučića i te njegove struje. Ali oni ne priznaju da ima struja, nego su svi složni i apsolutno 2000, koliko beše, koliko... Vi ste tu u svojoj kolumni primetili da postoji jedno periodično, kako ste rekli, medijsko čerečenje Ivice Dačića i Tomislava Nikolića. Da, to su prve dva čovjeka u državi, ovaj predsjednik, ovaj premijer. Druga je stvar, odnosi moći, realni kakvi su. I sad, to bi neko zaključio, kada to vidi, to jedno periodično i dramatično stavljeno na stup srama i predsjednika i premijera, on se postavlja pitanje, pa čekajte, gde je sedište moći, ako nije u institucijama? Ili smo mi pak tako slobodna, demokratska zemlja sa takvim medijskim slobodama, pa da može svako vrlo lako da razvuče na naslovnu stranu ili na onako preko ekrana čitavog šefa države i predsjednika vlade. Nažalost, mi nismo takva sloboda i takva demokratija i takva zemlja. To bi samo značilo, i to je zapravo značilo, da je sedište moći negde drugde. Ne mislim tu samo na Aleksandra Vučića, da on personalno prvo pada na pamet, dakle u nekim drugim centrima moći i oko prvog potpredsednika i nekih drugih manje vidljivih, manje isturenih, ali očigledno prisutnih moćnika ili para institucija, kada vi možete tako razvlačiti na takav način, jedna je kritika konstruktivna, a drugo je primitivno, uvredljivo razvlačiti šta je sve rađeno Ivici Dačiću. Kada meni se čudi što je on to, meni čudi što je on to prihvatao, da li je bio pritisnut nečem, da li se nadao da će to prestati ili je kupovao vreme, to ćemo tek da vidimo. Ali ja mislim sada da je on, sada se malo vratimo, možda najveći gubitnik ove priče za sada, ako opet ne izvuče nekog džokera iz rukava. I tu ima neke malo, da li pravde, bez obzira koliko je bilo tužno gledati, on je prethodnih tri izborna ciklusa svaki put je rastao. Prvo je spasao SPS ili onako podigao SPS, izdigao se kao lider stranke, iako ni daleko to je bio najpopularniji u toj stranci, napravio ne, s polja podržao vladu Vojislava Koštunice, pa onda ušao u koaliciju sa Borisom Tadićem, iznevelivši radikale i Koštunicu toga, pa onda iznevrio Borisa Tadića, pa odnosno i demokrate, pa ušao u vladu sa naprednjacima. Naravno da on to će drugačije predstaviti, ali većina javnosti to tako gleda. I sad neko je to osuđivao, neki su govorili, fako, baš je maher, svaka mu čast. E, ali ne volje u tome što je, posle svakog tog lupinga, to jesu bili lupinzi, i zaokreti 180 stepeni, to ostaje posledice. I na potencijalne partnere i u javnom mnjenju, pa na kraju krajeva i u biračkom telu. Iako za sada je on uspevao, vidjet ćemo sada, da sačuva biračko telo pa i da ga poveća. Ja sam gotovo siguran, mada nisam imao istraživanje sada ovih dana ili nedelja, da SPS neće uspjeti da ponovi svoj rezultat od posljednjih izbora. I mislim da je u tom smislu može da bude ozbiljan problem i vlasti imaju već manje, bez obzira što formalno ulaze u izbore sa mesta premijera i sa vladajuće stranke, njihov status u tim izborima, njihov tretman u medijima će biti kao opozicijone stranke, i to ne baš previše omiljene opozicijone stranke, to se već vidi, tako mislim da će Ivica Dačić za sada, kako stoje stvari, platiti priličan ceh tog svog stalnog rasta i time što, toga što je sa boljim ili manje dobrim obrazloženjima i opravdanjima nekako uspevao da iznevari, da ne kažem prevari svakog partnera. Daleko od toga što i prema njemu vratno nisu svi bili baš uvek iskreni i fair. Ali sada je njegov manevarski prostor strašno mali. Ja sam pre godinu i po dana kada formalno rekao da je on najzad postigao najveći uspeh, ali da je verovatno potencijalno najveći gubitnik
iako je u tom trenutku zauzeo čelnu poziciju, najmoćniju, formalno najmoćniju poziciju u državi, i sada se izgleda pokazuje da sam bio u pravu. Tada sam takođe rekao da je Aleksandar Vučić, u tom trenutku je on bio u dubokoj senci Nikolića i Dačića, boga mi Dragana Đilasa, kao pobednika u tom demokratskom obračunu nakon predsjedničkih izbora i gubitka Borisa Tadića. Dakle, Aleksandar Vučić, što misli o njegovoj politici, je strašno tu vešto manevrisao, rekao da on nije zainteresovan da uđe u vladu, to su mnogi zaboravili, pa onda rekao da će da uđe ako dobije mesto tog koordinatora službi bezbednosti, pa onda to dobio i ministra vojnog, pa je onda tu očinu uspostavio neku kontrolu. Sledio je hapšenje Miškovića, mislim da je hapšenje Miškovića zapravo neka prelomna tačka u njegovoj karijeri, odnosno u njegovom rejtingu pre svega, i tu se odjednom pokazala ta moć, ta piramida moći koju su gradili ovi naši poslovni ljudi i krugovi, a Mišković je tu očio neka vrsta simbola. Zastavljamo na Miškovića. Da, on je tu bio neka vrsta simbola, i onda kada je on svoju snagu demonstrirao na Miškoviću, onda su neki su potrčali, rekli bravo, svaka čast, a i oni koji baš ne misle da je to svaka čast, su rekli, jao, kad je smeo da udari... Kako onda objašnjavate, gospodine Vukadinov? Čemu mi da se nadamo? I tako jedan je postao popularan, onda su mediji, a svaki medij ima različite vrste putera i problema, razni poslovni ljudi, pogotovo u Srbiji, imaju razne vrste problema i putera na glavama, i odjednom je stvorena atmosfera da više niko ne sme, koalicijni partneri razni, o političkim protivnicima ne govorimo. Možemo samo za trenutak da zastavimo. Izvolite. Hoće kažem, svi su se u jednom trenutku povukli, jedan deo pretrčao direktno Vučiću, a drugi deo se otprilike trudi samo da spase živu glavu i da ne dođe pod udar. Pomenuli ste pravu stvar. Dakle, hapšenje Miškovića skače rejting. Međutim, kako tumačite onda jučerašnju izjavu Aleksandra Vučića da se Mišković sprema da desetinama, stotinama miliona eura kupi svoje medije, svoje političare i krene u jednu prljavu kampanju, čak izgovorivši rečenicu nisam siguran ni u pobedu. Nije li to malo kontradiktorno? S jedne strane, znači, ulazite u izbornu trku kao sa najjačim argumentom borbe protiv korupcije, sa druge strane, Mišković slobodno šeta po Srbiji i opet kupuje koga hoće i šta hoće. Pa, vi ste u pravu da je to kontradiktorno prilično. Ja sam sklon da kažem, mislim, na prvi pogled tad tvrdim, deluje besmisleno, deluje kao malo čak i licemerno, pošteno govoreći, ali da bi motivisala valjda svoje birače ili da kaže, prvo, ko u Srbiji ima 100 miliona evra da uloži u bilo šta? To su gluposti. To samo, pravo vam kažem, to samo stranke ili pojedinci koji, ne znam, mogu da kažu da se frljaju desetinama hiljada milijardi, kako će neka zemlja, makar to bila i moćna Kina, uloži 10.000 milijardi u Srbiju ili u region u narednim godinama, to je ta čuvena nesvjesna ili legendarna izjava ministra Bačevića, ili koja obećava hleb za 3 dinara, pre ne znam, desetak ili malo više godina, onda tako može da se sada frlja sa 100 miliona dolara koje će uložiti u kampanju. Niti to ko u Srbiji imate pare. Mišković, siguran sam da imate pare. I da ima, gotovo sam siguran da ih ne bi ulagao na taj način, nego bi onda indirektno preko stranaca, preko zapada kupio ne samo slobodu, nego i oslobađajuću presudu. Ali napokon, i da ih ima, ne vjerujem da bi ih uložio na taj način, i kad bi hteo da ih uloži, ne bi imao načina da ih uloži. Tako da, sigurno je tu, ima mnogo preterivanja, ali to može da bude ili, kažem, želja da se motivišu svoji birači, da, uključujući u nesigurnost u ishod izbora, otprilike da se ne bi ponovilo ono što dogodilo Borisu Tadiću pred drugi krug izbora, su svi verovali da će pobediti, na kraju nisu ni izašli. Jer, dakle, Tomislav Nikolić je pobedio sticajem srećnih okolnosti, zahvaljujući onih 0,5%, što je Tadić prvi put bio ispred njega, inače u svim ranijim ciklusima, kao što se možda gledalci sećaju, uvek je Nikolić vodio posle prvog kruga, pa se on napravi mobilizacija, pa onda u drugom krugu dobije Tadić. E, sada je Tadić vodio, pa su se pojavili ankete koji kaže ima 15% prednosti, pa onda je počelo čerečenje te, ne znam, diploma, da li ima, nema diplomu i tako dalje. I onda su Tadićevi birači bili sigurni u njegovu pobedu, a nisu bili ni oduševljeni previše, plus beli listići koji su rekli to, nećemo se u to mešamo, a mobilisali su se simpatizeri opozicije vrlo široko i tako je Nikolić pobedio. Verovatno Vučić sad želi da mu se to ne ponovi, proglašen za favorita, stvarno favorit, sa ogledom sva istraživanja, nisu sva nameštena, mislim, ima tu i preterivanja, sigurno ima i grešaka, ima i toga da ljudi ne žele, malo i ne smiju da kažu za koga su, nemoj se zaboraviti, kad se stvori atmosfera kakva je u Srbiji danas, onda kada zove neko telefonom, mnogi neće da kažu da su protiv vlasti,
Mislim, nije to do kraja čista posla. Dakle, iz različitih razloga, ali jednim delom što je to stvarno istina, a jednim delom što se malo i to još spinuje i dopinguju ti rejtinzi, on deluje, i SNS deluje da je 3 do 4 puta jači od drugoplasirane stranke. I sad, kako izvesti svoje simpatizere na birališta? Izaći će aktivisti, izaći će oni koji se nadaju u poslu ili funkciji, ali njih nema milion, njih ima nekoliko hiljada i jedni su deo već izbrinuti. Ostali moraju da dobiju snažan motiv. Kako motivisati ti drugi da izađu na birališta? Pa da kažete, svi će skoče na mene, udružuju se tajkuni, političari, mediji, novinari. Znači, ja mislim da je to više ta vrsta onako malo junačenja i mobilizacije. Nisam siguran, mislim, to je pametno u tom smislu vešto, ali ne vjerujem da mnogo odgovara, mislim da ne odgovara mnogo realnosti, niti zato što nema tih para, niti zato što nema niko ko je spreman to da uloži, a drugo, nije to baš tako, ne biva, to je kao priča o masovnim kupovini glasova, toga nažalost ima, naravno ima u ovom vašem, ne kažem našem gradu je toga bivalo, ima i drugde, ali to nikada nisu takve razmere da sada to može da promeni ishod izbora, to je sasvim sigurno. Dakle, ja mislim da je i dalje Mišković i to hapšenje njega najjači predizborni adut i džoker Vučića i SNS, bez obzira što je on slobodan, mislim slobodan u smislu da je platio kauciju, pa da izađe iz zatvora, ali on i dalje se pred njega vodi postupak i ja sam siguran da nema te fokusirane Miškovića, onda bi vlast, odnosno vladajuća stranka i vladajući lider morali da kažu recimo neku reč makar o jednom od detalja koje takođe nigde ih nema u javnosti, a to je koliko je bilo investicija u Srbiji tokom prošle godine, vi možda znate ili poneko od onih koji nas gledaju, da investicije nikada nisu bile manje, a da se pričalo o milijardama investicija, da je od šejkovih para koji su toliko puta slikane, reklamirane i tako dalje, za sada stiglo strašno malo, a i to malo ne znamo gde da uložimo, da jedna investicija sada šejkova, a pritom tu ima nekoliko šejka, pa samo kako bih rekao malo u šali, šejk šejka stiže. Sada te jedan šejk, pa dođe drugi šejk, pa dođe ovaj iz Abu Dabija, pa onda dođe ovaj iz Dubaija, to je lepo, može da se slika, može da se pokaže maketa grada na vodi ili Beograda na vodi, neke milijarde opet uvrcaju na sve strane, a zapravo Srbija je pred totalnim socioekonomskim kolapsom. Dakle, pred totalnim socioekonomskim kolapsom i ja ne bih bio previše iznenađen da se u nekoj formi čak i neki socijalni nemiri pojave u budućnosti. I to je ono što zapravo možda treba da brine vlast, bilo ko bio, što ne govorim, SNS, Vučić, SPS, Dačić i tako dalje, nego svako ko bude na vlasti, to je mogućnost da se to bure ili taj balon da se prosto eksplodira, taj balon socijalne frustracije i agresije koji je sada pod kontrolom, ali nikad se ne znam kad i kako može da eskalira i eksplodira. Moram da iskoristim vaše prisustvo i da za trenutak možda pobegnemo od ove teme koja je bila generalno tema ove emisije. Vi ste juče došli iz Republike Srpske i naprosto ne mogu da vas ne pitam za vaše mišljenje oko ovih protesta u Federaciji u Bosni i Hercegovini. Da li zaista mislite da iza cele te priče stoji samo socijalni bunt? Tim pre što se u subotu uveče pojavila i takozvana grupa Udar i Revolt, koja je medijima prosledila manifest, kako su ga nazvali, Nove Bosne i Hercegovine, a sticajem okolnosti on se negde bazira na ustavu Alije Izetbegovića tipa jedan glas, jedan čovek, odnosno ideja unitarne Bosne. Da, ja sam došao juče iz Republike Srpske, bio sam tamo nekoliko dana i nevjerojatno koliko je tamo puno, u stvari nije nevjerovatno, logično je, toliko prostora dobili ti događaje i veliko je uznemirenje i političkih krugova i običnih ljudi u Republici Srpskoj. Meni su svi pitali od medija do ljudi na ulici šta ja mislim o tome, preko, pa kažete vi meni, ja sam tek došao, no mi se sad meni očekio da vam kažem šta se dešava kod vas. Ali, dakle, to je vrlo ozbiljno, ne znam sad kako su to naše televizije slikale, to je strašno dramatično, to je čuo kao građanski rat. Dakle, to je, ja mislim da su naše televizije čak malo puštale tenziju, možda da ne bi neko dobio inspiraciju za nešto slično ili za nekog drugog razloga, na svetskim medijima je to bilo, se moglo vidjeti kako to izgleda. Dakle, to je bukvalno bilo bezvlašće, to je policija koja ne interveniše ili se sklanja, ljudi koji pale institucije sistematski, dakle, idu spremni na linč, spremni na žrtvu, pomalo kao neke slike iz, ne znam, sa Bliskog istoka, znači, s nekih drugih meridijana i nekih drugih
prostora. Dakle, ne treba se podcijeniti... Nazvani su proleće, Bosansko proleće, Al Jazeera vodi medijsku kampanju. Ne, svega ima. Ali, odmah kažem, i onda, pošto malo je da bi sebe zaštitili vlasti iz Republike Srpske, a i mediji ovde i neki u Beogradu, odmah su rekli da je to zapravo projekat za destabilizaciju Republike Srpske, antisrpski projekat i tako dalje. Iako im, kako rekao, nacionalni i državni interesi su blizu srcu i trudim se da vodim računa o njima, mislim da tu je malo i manipulacija od strane naše vlasti, ali ima i realnog upozorenja. Drugim rečima, motiv je sigurno socijalno-ekonomski. Nije to neka zavera koju su neko smislio da bi sada dokao Srbiji ili Republici Srpskoj ili Miloradu Dodiku. To ne. To malo oni spinuju, pošteno go reći. Ali, sigurno je da će se kao onom nekom tako vicu ili onoj staroj, srednarodnoj, nije srednarodnoj, to više smrst majlage Čengića, kada kaže, mili Bože, šta će od sada biti kada i do sada Raja beše kriva. E, otprilike tako, to je mažuranica spis, dakle, prilike, na kraju se to nekako opet na konto Srba i Republike Srpske možda prebaciti. Ali za sada to je bio bunt građana Federacije Bosne i Hercegovine prema njihovoj političkoj eliti, prema strahovitoj korupciji i pljačci koja tamo vlada, prema jednom sistemu koji je izuzetno komplikovan, haotičan. Prema njih Republika Srpska deluje kao uređena, a i Srbija, verovali ne, deluje kao jedna uređena zemlja i entitet. Dakle, struktura sa kantonima, sa te federacije BiH, koji svako ima svoju vladu, svog predsednika, odnosno premijera, pa onda ministarstvo, vlada na nivou kantona, pa na nivou federacije. Niko ne zna šta oni rade, što odlučuju, samo što dobro svi žive. Milijarde su pomoći, stvarne milijarde, ne ove šejkove ili ove kojima se naši vlastodržci onako mašu i bacaju, dakle, su stigle tamo tokom 15 godina i više od 20 godina, još malo od završetka rata. Dakle, to je negde nestalo. Deo toga je završio u tim zemljama, u međunarodnim institucijama, kod raznih visokih i niskih posrednika i predstavnika, ali isto tako i korumpirane lokalne elite. Dakle, to je socioekonomski bunt, ne znam da li baš gladnih, ali svakako ljutih, gnevnih, obespravnih ljudi. To je sigurno. Ali, s druge strane, činjenica da postoji ono što ste vi ukazali i što potenciraju vlasti Republike Srpske, da su tu neke grupe koje su pod firmom Bore za pravdu socijalnu, zapravo insistiraju na unitarnom ustrojstvu Bosne i Hercegovine, na principu jedan čovek, jedan glas, to jako zvuči lepo i demokratski, ali u suštini to je jako lep način za majorizaciju, odnosno manjinskog stanovništva, ostane većinskog stanovništva i neprihvatljivo je za Srbiju u Bosni i Hercegovini. Hoću da kažem, ima elemenata jednog i drugog, počeo je sigurno kao socioekonomski bunt i spontan protest, ali je, kako se prate izjave, ne samo organizatora sa Facebooka, to uvek može malo da se manipuliše, nego i Jelka Kacina, pa mislim i nekih drugih američke ambasade koja je podržala u jednoj meri. Ja mislim da će sada, posle ovoga, posledica biti, ja sam i rekao da će opet Raja biti kriva ili sve biti krivi, ne mogu baš direktno da optuže sad Milorada Dodika za te nemire, ali će reći da Dodik koče, on se Republika Srpska, da koče reforme Bosne i Hercegovine, pa i zato koče stvaranje efikasne države Bosne i Hercegovine, pa zato onda, eto, ima mnogo problema i ne funkcioniše država i ima komplikovanu strukturu, kao da je Republika Srpska kriva kakva je struktura i kakvo ustrojstvo te federacije BiH. Bilo kako bilo, siguran sam da će se pojačati u ovoj godini koja je predizborna, nemojte da govorite, predizborna u Bosni i Hercegovini i ja mislim u Republici Srpskoj se jedni dosta teški, neizvesni izbori očekuju. Dakle, siguran sam da će se pokušati tu izazvati kriza, bilo tako na ulicama ili makar kao dodatno sredstvo pritiska na vlast Republike Srpske. Da li to uticaja kako će imati u Beogradu? Mi smo danas jedan dosta smešan i bezvezan, se vaše mi se zove, bez veze, nema veze, bez veze, tako, mislim, jedan dosta bezvezan pokušaj solidarnog protesta građana Beograda sa onim što se dešava u Bosni i Hercegovini. Ja sam prošao tamo, bilo je mnogo više policije nego protestanata, tako da ja ne vjerujem da je to na taj način moguće kod nas, pogotovo ne da bi sada neko u Srbiji htio da imitira Sarajevo ili Tuzlu ili Zenicu, dakle, to ne, mi imamo, nažalost, dovoljno svojih problema za svoje probleme i da za proteste ovakve ili onakve vrste. Meni moram priznati, evo, pri kraju smo emisije, jako sumnjivo i zabrinjavajući ovaj mir, ova vrsta mira i apatije koji vlada u narodu ili u javnosti,
dok mediji divljaju, dok političari glume neko ludilo, neku stvaraju neku tenziju i dramu koje nema, izbore koje maltene su odlučeni svojim pitanjem ko će preći cenzus, ko neće, svi će na ovaj način ući u vlast. Dakle, mene, moram priznati, brine ta vrsta mira, nekog malo zastrašujućeg mira, tuposti i apatije sa kojim ljudi ovo posmatraju. Ja se plašim, znači, ne zbog Sarajeva, Bosne i šta ja znam, nego da bi možda tako nešto moglo da se dogodi, ali jedna čudna kombinacija, jedna opasna kombinacija i socijalnog i nacionalnog bunta, odnosno i političke i ove socijalne frustracije, nikad se ne zna kad i kako može izbiti. A posebno to hoće kada je tako, kao kažu ono na moru, kada je pred buru, onako ono zatiše pred buru, onako se smiri vetar, tako meni deluje i naša politička scena. I ono kaže, nisam uopšte srećan zbog toga, nisam srećan ni što imamo ovakvu političku scenu, ovoliko licemerija, foliranja, gde su karte podeljene, mislim da u onom igri onih šibicara na ulici ima više neizvesnosti i više, kao kako rekao, istine i realnosti nego u našem političkom životu i našim političkim odnosima. Ja to gledam izbliza i verujte ne znam šta govorim. Dakle, to je užasno i to kad čovjek vidi, poželi, nekako spontano poželi da dođe neko da te karte skloni sa stola, ali u praksi i u životu to obično s ovom povlači dramu, nemire, povlači, kao i sve revolucije, mislim da mi nemamo dobro iskustvo sa revolucijama, što u navodnicima, što bez navodnika, tako sam ja posljednik koji bi to prizivao, ali ne mogu da se pravim, da ne primećujem da postoji ta neka potmula grmljevina negde u dnu ili u dubinama društvenog tkiva koja može lako da izbije, poput erupcije vulkana. Gospodine Vukadinoviću, bilo je zadovoljstvo razgovarati sa vama večeras. Dragi gledalci, ukoliko smo uspeli da barem delić tog šizofrenog predizbornog ambijenta dočaramo ovim razgovorima, onda smo svakako uspeli. Gledajte reprizu sutra u 12 časova, mi se ponovo vidimo sledećeg ponedeljka. Laku noć i prijatno.